Jel možete da se predstavite našim čitaocima i da kažete koliko imate godina? Ja sam Natalija Antić i imam 7 godina. Aha, hvala ti. Ja sam Dunja Maljević i imam 8 godina. Aha. E sad, recite mi ovde na treninzima sa kim najviše trenirate, od drugarica i od trenera? Najviše treniramo sa trenerom Ognjenom i nas dve najčešće igramo. Aha. Pa, evo, isto ovako, ali to je sam... A koji deo treninga najviše volite? Kad igramo poene. Da, to mi je omiljena stvar. Video sam da je ovde zbudljivo i da se radujete baš ovaj pun. Da. E, i sad poslednje pitanje, da li ste počeli da se takmičite? Ja sam počela da se takmičim. Mm-hmm. I na kojim turnirima? Šta? Idem i u druge gradove i u Beogradu. Mm-hmm, dobro. Dunja? Ja nisam još počela, ali počet ću nekog leta. Znači ovog leta, verovatno? Da. Eto, srećno na turnirima i lepo se ovde zabavljajte na treninzima. I kako se zovete i koliko imate godina? Ja se zovem Nikolina Pešić i imam 7 godina. Aha, dobro, hvala ti. Ja se zovem Milica Antić i imam 10 godina. I recite mi ovde s kim najviše trenirate, od drugarica i od trenera? Ja najviše treniram sa mojim tatom i od drugarice najviše treniram sa Milicom. Uh-huh. Milice? Ja treniram isto sa trenerima, a najviše drugarice treniram sa Ninom. A koji deo treninga najviše volite? Ili ima neki poseban ili ne? Pa ne, sve volim. Nikolina? I ja se volim. Dobro. I još o turnirima da vas pitam. Nina, znam da si učestvovala na puno turnira, je tako, to je narandžasti i zeleni nivo. Šta se sećaš, koji su bili neki najveći tvoji uspesi? Moji najveći uspesi su bili u top 10-u kad sam igrala narandžasti turnir i pobedila sam oba meča, a na zelenom je bio moj najveći uspeh u Crnoj Gori kad sam prošla u polufinale. To je bilo skoro, koliko čujem. Da. Tako, svaka čast. Milice? Ja idem po zelenim turnirima, idem po gradovima, ali nisam još nijedan turnir osvojila. Dobro, tek si. Ali sam najveći mislila da... Najveći uspeh mi je zato što sam prošao četvrtfinale. Ja vidim da se vi ovde dosta radujete i da volite da se takmičite, tako da pretpostavljam i da na turnirima volite tu atmosferu i sve to. Da. Tako. Hvala vam i sve najbolje na sledećim turnirima. Molim te da se predstaviš našim čitaocima i da kažeš koliko imaš godina. Zovem se Mila Spasović, imam 12 godina. Aha. I ovde reci mi sa kim najviše treniraš, od drugarica, a i od trenera. Uglavnom sam imala individualne časove, ali tu nekad igram sa sestrom i sa Andrijanom. Znači i sestra trenira? Kako se ona zove? Milica Antić. A to je tvoja sestra, dobro. Sad reci mi, koji deo treninga, ima li možda neki deo treninga koji najviše voliš? Volim deo sa sparingom. Tu vidim da se radujete, bodrite da. Same sebe, super. A što se tiče turnira, jel si učestvovala na turniru? Učestvovala sam, ali sad od ovog leta planiram još više. Malo više, znači da. To će biti 12-ica, ili tako? 12-ica. Ništa, želim ti uspeh na turnirima i ovde da se lepo zabavljate i napredujete lepo. Hvala. Hvala ti. Koliko dugo ste već ovde u premium tenisu i koji je vaš delokrug rada ovde? Dobar dan, ja sam Momčilo Radojčić, ja sam fizioterapeut u teniskom klubu Premium. Ovde sam više od 2 godine, skoro 2,5 godine. Moje zaduženje primarno je znači, da pratim razvoj treninge, teniske, kako je, tako i kondicione, razvoj dece, pošto su ovde dečaci i devojčice uzrasta od 5-6 godina do 14 godina, čak imamo i par igrača koji učestvuju već na većim turnirima i u Beogradu i u regionu. Imamo igrača koji je već upao u prvi 1000 na ATP listi. Tako da u zavisnosti od uzrasta moj posao se razlikuje, tako da prati se razvoj. Sad zavisnosti od treninga, od saradnje sa kondicionim trenerom i tipa treninga. Prate se ti problemi šta može se pojavi, upele mišića, deformiteti, su to sve deca i deca u razvoju, kako stariji, tako i mlađi. I onda prilagodite taj program i neke vežbe organizujete? Pa da, prilagodi se program i kondicija i te neke fizioterapeutske vežbe da bi se to ispratilo, da ne bi došlo do nekih
povreda, ne daj Bože, i eto, da bi se deca razvijela u pravom, u pravom smislu. A kondicioni trener može da vam ukaže na nešto što primeti? Da, tako? Kondicioni trener uvek je ta bliska saradnja kondicionog trenera i fizioterapeuta, jer neke stvari mi ne možemo da primetimo, neke stvari kondicioni, onda se tako tu dopunjujemo da bi eto, imali najveći efekt, da bi deca bila što bolja na terenu. Da, hvala vam puno. Molim lepo. Vidim da imate već sjajnu boju. Ako možete da mi otkrijete šta se sve zbivalo prethodnih meseci, ovde kod nas nismo ni imali proleće. Da, dobar dan. Pa, proveo sam par posljednjih nedelja nekim turnirima, na nekim futuresima sa našim profi igračima i to, tako da dosta gledanja mečeva pored tribinama, sunce i na kraju izgorite. Da, da, da. Ove, a onda ovde paralelno radite i sa malim teniserima, danas nam je tema uglavnom rad sa nižim uzrastima, pa na koji način to predstavlja izazov za vas? Da. Pa teniski klub Premijen se inače ove godine malo više aktivirao po pitanju škole tenisa, masovljenja tog dela kluba, tog sektora i po pitanju prebacivanja već nekih postojećih deci škole tenisa u takmičar. Tako da je neki, ja bih rekao, najlepši period za trenera je kada uspe da prvi put tu decu prebaci u takmičar. Jer tu je jako izazovno s jedne strane, a s druge strane je najlepše videti da dete postaje takmičar. Jer to je ono što nama treba i našem savezu. Znači da bi bilo što više, da, pa ja čujem da imate i stvarno i sve više takmičara i tako. Planirate li da ih više uključite na turnire, da idu? Da, neki od njih su već počeli, neki će tek početi, ali svakako i mi planiramo da se angažujemo po pitanju organizacije turnira, crvenih, narandžastih, zelenih nivoa, za sve uzraste i da, to je ono što nam je ove godine, ovog leta u stvari prioritet, jer već imamo dovoljno veliki broj takmičara, imamo veliku bazu takmičara do 14-16 godina, 18 profi igrača, tako da ovo je ono što nam fali. Da, i to je otprilike da se stvori ta neka masovnost, bitno i da. Pa bitno je, da, bitno je da svi na nivou grada i na nivou države rade na tome da što više deci škole tenisa ne odu u rekreativni tenis, nego u takmičarski tenis. Možda uz neku korekciju cene, uz bolje uslove, uz grupni rad, da im se to približi na neki način. I da im to bude lepo i da vole. Da. A s druge strane treba biti jako pažljivi, jer najveća odgovornost trenera je baš u tom periodu, kada su mali. Oni tad najbolje primaju informacije i to je period kada oni najviše zavole sport. Eto, ja se nadam da ćete uspeti da i doprinesite tome da stvarno za čitav teniski svet je bolje da bude što više dece, sad su malo kritične godine i korona sve. Da, pa bitno je da radimo na tome da bude što više organizovanih turnira i što više dece na turnirima i čim ih ima više, više će ih i doći. Dobro, hvala puno i srećan rad. Hvala.